Postoje dve grupe ljudi koje treba odstraniti iz svog života. Prva grupa su prijatelji, svi koji se vode način života i druže se s ljudima koje vi ne cenite. A druga, još važnija grupa su vaši prijatelji, bliski ljudi koji ćute i uvide da vam se dešava nepravda. Ja sam to naučila na teži način. Svake subote moj spisak ljudi koje preporučujem odraste, jer svaki put naiđem na nekog novog ko me oduševi. Ne samo onim što radi, nego kako radi srcem i dušom. I možda oni ne znaju mnogo oko interneta, ali ono što znaju to i objave. Spojim, ispričam, prenesem ono što vidim kroz njihov rad, mišljenje i delovanje. I tako, i ove subote sve isto. Ali meni nije teško, jer kad vidim kako oni pomažu drugima, meni je dovoljno da jednim prstom mogu ja da preporučim, da kliknem, podelim i podržim njihov rad. I to je ono najlepše, kad shvatite da je dar čoveka da pomogne. Zato za mene preporuka nikad nije reklama, preporuka dolazi iz srca. To je kad iskreno pokažete ljudima da želite da njihova reč ode dalje. I ako imate priliku da preporučite one koji vas inspirišu, koji su našli taj sjaj u oku da rade ono što vole, preporučite ih. Doba interneta je baš to, da kažem jednim klikom vrediš, tu si, hvala ti. To je najmanje što možemo da damo, pola sata, sat, nedeljno. Jedna preporuka, a tako veliki postupak. I znate šta? Toliko je dobro da i mene inspiriše iznutra. Neko će to drugi ili efekat Genoveze nastao po dami koja se zove Kitty Genovese, jedan tragičan događaj gde su svi prolaznici mislili da će neko drugi. To se svima nama u svakodnevnom životu dešava i to su neki traumatični događaji koji govore o jednoj impulsivnoj reakciji da ljudi misle kako će neko drugi u toj situaciji da pomogne. Međutim, kao da se negde ukorenilo taj efekat od Kitty kod ljudi i meni se skoro desilo, vozila sam se pokretnim stepenicama, da kažem, u jednoj metro stanici i ispred mene su bili, da kažem, majka, otac i mala beba u kolicima. Ja sam odmah bila iza njih i kako smo dolazili pred kraj. Znači, stepenica, bukvalno kolica, da su se negde zakrivila, šta se desilo, nisu nastavljala dalje i ja direktno treba da udarim u ženu. Ono što sam videla okom, to su delići sekunde, to je da je majka i otac su bili blokirani skroz, bez ikakve reakcije, kao stoje i čekaju i svi prolaznici koji su se kretali tu, a bilo ih je dosta, niko nije reagovao. Trenutak u kome sam ja preskočila, uzela kolice, izvukla znači svom snagom, ne znam ni odakle mi snaga, u tim trenucima se pojavi neka nadljudska snaga, što bih je rekla, i otac i majka, oni su bili blokirani, nisu mogli ni da pričaju, ovi ljudi su nastavili dalje da hodaju, jer taj efekat neko će drugi, nekome u tom trenutku znači da priskočite. Zašto je taj efekat negde došao kod ljudi, stvarno ne znam, ali bi trebalo da se vežba. Da se vežba negde u svakodnevnom životu, taj impuls i ta reakcija, da kad vidite nekog samo reagujete, jer ako ne vežbate, kad dođe trenutak, kako jednostavno vi ne možete da reagujete. Zato treba primećivati i ljude oko sebe i pomoći kad naiđete na ljude u takvim situacijama. Imam bezgranično, ovo mi nije prvi put, ovo je ne znam koji put, ali ovo se skoro desilo. Što se tiče, to je u životu, što se tiče online-a, ljudi misle neko će to drugi. Moj savjet je, primjer, da šaljete svoj CV, zapamtite. Nemojte nikad slati u attachmentu, znači sa više ljudi, jer svi oni misle da će neko drugi da odgovori. Budite jako uporni i svakome posebno pošaljite uvek mail, to je moj savjet, zato što
taj efekt je i u online. Neko će drugi, pa kaže nije mi odgovorio. Ima prilike, objašnjavat ću i za mailove, ali eto, to je negde u online, mislim, neko će drugi, ako povezujete više ljudi ka nečemu da dobijete odgovor. Ja vas srdačno pozdravljam i zapamtite, efekt neko će drugi nikad nije dobar, ipak trebamo mi sami da reagujemo da bi ta ljudsko se pokazala, a u online da razmišljamo da neće niko drugi, puno ljudi da odgovori na vaš mail, nego posebno se obratite svakom. Veliki pozdrav u ostatku dana, a ja idem uskoro da dočekam, da kažem, osobu koju volim najviše na svetu. Pozdrav!